Ovo gledate kako gori Ljuti krš, jedan od najlepših vrhova Divčibara, najpopularniji svakako. Ljuti krš se nalazi u zoni prirodnog rezervata Crna reka u sklopu predela izuzetnih odlika Maljen. Odgovornost za ovu katastrofu snosi svakako Zavod za zaštitu prirode i Srbija šume koje su zadužene za sprovođenje propisa o zaštiti ovog predela. Evo kako se ti propisi sprovode, ljudi dolaze uredno sa cigarama na Ljuti krš, bacaju pikavce u suvu travu i dovoljan je samo jedan dan poput ovoga danas da se ovakva katastrofa dogodi. Evo i na Lazovoj kosi, to je znači sa suprotne strane Ljutog krša su sada vatrogasna vozila. Pokušava se da se spreči širenje požara i u ovoj zoni parka. Na sve strane je dim, dakle i sa leve strane i sa desne strane. Tako da proceniti površinu koja gori jako teško, ali usudio bih se da kažem da u ovom trenutku 20-30 hektara sasvim sigurno je zapaljeno. Naravno ja ne mogu da priđem dole gde je požar, dole je klisura. Tako da ostajemo da se nadamo da kada krene vetar danas, on kreće otprilike uvek od podne pa nadalje, da šteta neće biti mnogo, mnogo veća. Evo, kao što vidite, požar je poprimio sad već epske razmere. U rezervatu oblak dima je ogroman. Vatra se očigledno širi. Ovde, juče i prekjuče, nije bilo uopšte aktivnosti, protivpožarnih aktivnosti, međutim, evo sad vidim kao Srbija šume su došle i sa ove strane rezervata, neki automobili su tu, čuje se nekakva mehanizacija koja očigledno pokušava nešto da uradi. Ja idem sad tamo da vidim šta se dešava.